Zdravo svima, dobrodošli na još jednu temu iz modne industrije i svih njenih zanimljivosti. Moje ime je Ivana i vi gledate još jedan video, nema više vazduha. Ajmo sad polako. Ćao svima, dobrodošli. Ovo će biti kratak, konkretan, koncizan video i tiče se toga zašto se dizajneri ne oblače moderno. Jedno od čestih pitanja, zamerki, primjedbi kako god je od strane ljudi koji nisu u modnom svetu je da kad god vide dizajnere oni su uvijek nešto bez veze obučeni u nekim prnjama, dronjcima ili uvek u istoj garderobi, dakle ne nose ništa moderno. Veliki broj dizajnera ne nosi čak ni svoju garderobu, uglavnom izgledaju kao sav normalan svet, malo je onih koji su se isticali kao recimo Karl Lagerfeld, ali o njemu nekom drugom prilikom. Tako da je pitanje zašto dizajneri nisu u trendu, zašto ne nose odeću koju mi svi nosimo, ja ne, koja se nosi generalno. Tako da ovo je odgovor na to pitanje. Velika glavna zabuna zapravo nastaje zato što ljudi očekuju od dizajnera, od ljudi koji kreiraju modu, da nose nešto što je neko drugi propisao. Dakle, velika većina dizajnera i kreira zato što im se ne sviđa ili zato što imaju neke bolje ideje ili zato što imaju potrebu da nešto novo donesu na modno tržište. Tako da velika većina njih je samo u fazonu daj mi nešto udobno, nešto što izgleda pristojno, eventualno će izdizajnirati nešto za sebe, ali opet ništa preterano trendi, a to je uglavnom zbog toga što ono što je u trendu, zapravo to je i moj stav lični, ono što je u trendu uopšte nema veze, vrlo često nema veze sa modom, već ima veze sa tim ko to nosi, zašto to nosi, šta ta garderoba ističe, šta te boje znače, šta taj kroj pokazuje i tako dalje. To je zapravo moj najveći problem recimo sa modnim blogerkama. Ja nemam ništa protiv, u redu je, treba da se neka moda pokaže, ali 99,9% modnih blogirki se bavi time šta koliko košta i pokazuje to. I to je trenutno trendi. Dakle, nije trendi moda kao takva, nije fokus na dizajnu, već je fokus na ceni i fokus je na imenu. Modne dizajnere ne interesuje šta nešto košta i ko je to napravio, zato što su oni ti koji propagiraju buduće modne trendove. Tako da su oni ljudi kao i svi mi i oni samo gledaju da im bude udobno, obuku nešto za sebe šta im dune i ne pate ni od kakvih trendova, ne pate od toga šta će neko da kaže ili kako će neko da prokomentariše njihovo oblačenje, jer se njihovo oblačenje i njihov stil ne dovodi u pitanje nikada. Karl Lagerfeld je moj favorit što se tiče toga kao osoba, kao on je sam svoj brand. To bi bila odlična tema. I Karl je jedan od retkih koji zapravo pokazuju neki stil. Karl je bio jedan od retkih koji su pokazivali svoj stil, da vi kad vidite, ja mislim da niko ne zna kako on izgledao čovek, on je stalno imao te naočare i rukavice i ne znam, ja niste mogli da ga vidite u nekom drugom fazonu. Tako da, sad ću da vidim, da izgooglam, da vam pronađem neke od najvećih, najpoštovanijih dizajnera, kako oni izgledaju i kako izgledaju dizajneri koji imaju stila i kako izgledaju dizajneri koji baš ne da nemaju stila, nego se ne trude da izgledaju nešto spektakularno. Većina dizajnera se bavi time zato što tu vidi neki dublji značaj od onog koji mi vidimo uglavnom, tako da uopšte se ne trude da ostave neki utisak kao što se trude da njihova zaštitna lica ostave utisak. Zanima me šta vi mislite o tome, da li mislite da dizajneri treba da budu primer stila i da li mislite da su dizajneri tu da nam pokažu šta i kako treba da se nosi i da li mislite da dizajneri treba da nose svoju garderobu i ukoliko mislite ili ne mislite nešto, kažite mi zašto, zanima me. Tako da vas ne bi više zadržavala, to je bilo to ukratko od mene, čisto da se javim i vidimo se uskoro s nekom drugom temom, valjda. Ćao!